Održana je druga januarska akcija dobrovoljnog davanja krvi u Novom Pazaru, a koje se pored građana ovog grada učestvovali organizovano i zaposleni u novopazarskom preduzeću vodovod i kanalizacija. Na akciji je prikupljeno 57 jedinica krvi, a samo dvoje zainteresovanih nije moglo da da krv zbog trenutnog zdravstvenog stanja, rekli su lekari Instituta za transfuziju krvi Srbije. Zahvaljujući organizovanom dolasku zaposlenih u vodovodu i kanalizaciji na akciju dobrovoljnog davanja krvi, broj prikupljenih jedinica danas je zaustavio na broju 57. Dvoje koji su došli sa humanom namerom da daju krv nisu to mogli da učine zbog trenutnog zdravstvenog stanja. Motivacija onih koji godinama daju krv nikada ne opada, kaže Kenan Divan Efendić iz vodovoda koji je danas dao krv 73. put. Motivacija mi odakle od toga da pomažem ljudima, da spašavamo živote. 73 puta sam dao, jedna boca krvi spašava tri života. Jer dalje istini ima motivacije i dan danas. Uvek, uvek, uvek. I mnogo ljudi dosta je strah odigle. Dosta je strah da krenu da daju krv. Kad prvi put daju, onda vidu da nije to neki bauk, da je to dobro, tako reći, i za samog davaoca dobro da krv da obnovi malo i zdravlje i krv. Zima je godišnje doba kada su sve krvne grupe u deficitu, a iz Instituta za transfuziju krvi apeluju na sve zdrave građane da bar jednom godišnje daju krv. Pa ovo je jedna humana aktivnost na prvom mestu, ali jedna važna aktivnost zato što je krv jedini lek koji nema svoju zamenu. I ono što želim mladima da poručim je što mi stalno kada pokušamo sve ljude da motivišemo, da im približimo kolike potrebe i znači davanje krvi, možda jeste malo težak, da kažem grub način da im predstavimo kako stvari funkcionišu, ali je važan da jednog dana svi možemo da budemo primaoci krvi. Nažalost, ne znamo gde nas život nosi i šta nas očekuje i da onda mi zavisimo od nečije dobre volje, da li će želiti da odvoji svojih 20 minuta slobodnog vremena i na taj način nama pomogne. To je jedan od razloga što sam i ja na prvom mestu dobrovoljni davalac krvi, to mi je porodična tradicija i to je neka važna poruka koja se šalje svima. Krvi je jedini lek koji nema svoju zamenu. Kada bi svi zdravi ljudi u našoj zemlji dali barem jednom godišnje krv, mi bismo imali apsolutno stabilno snabdevanje krvlju, stabilne rezerve tokom čitave godine ponavlja. Znači samo jednom 20 minuta nečijeg vremena za sve nas, mislim da nije mnogo. Naredna akcija u Novom Pazaru biće održana za 2 nedelje.